Reći ću da je bilo u javnom interesu da se čuje i ta druga strana priče. Naravno, mi smo želeli da čujemo šta i vlast misli o tome i tražili smo i intervju i sa gospodinom Dodikom nakon intervjua sa ocem ubijenog mladića, ali nisu hteli. Prema tome, mislim da smo uradili pravu stvar i danas bih to ponovo uradio, jer mislim da ovaj slučaj koji još nije na kraju krajeva rasvetljen zaslužuje da se sazna puna istina. I to je bio jedini razlog i motiv. Dakle, mediji služe treba da služe javnom interesu. Mislim da je ovo bio javni interes i zato smo taj intervju i objavili. Možete vi izneti danas završnu reč, nije lično ili će advokat? Ja ću samo reći da zašto smo to uradili. Dakle, da smo pustili autorizovan intervju, da je intervju od reči do reči prenet onako kako je gospodin Dragićević ispričao za nas, šta on zna, pri tome je tvrdio da ima dokaze. Mene čudi da niko nije proveravao te dokaze, pravo da vam kažem, i što mi rađa neku sumnju da možda nije ni postojala baš najbolja volja da se ceo slučaj razreši na pravi način. Tako da mislim da ako smo nešto doprineli da se čuje ta jedna strana u ovoj priči, da smo uradili dobar posao, žao mi je samo što i druga strana nije bila spremna da iznese svoje stavove.